Viš na ti ne razgovaraš sa mnom, viš. Znaš ti mašem, a ti ništa. Evo ja se razgovaraš, evo ja, će vidi meni. Dobro jutro. Dobro jutro. Ne si starija i čoravija neka jesak. Si ti zaboravio? Pa ne znam, pa kaj znam, sad sam, zadnje vreme sam nešto sudio, pa sigurno sam nešto krivo napravio. Ne si sad ne bazi tako, kakva riječa je. Kaj je do tu bila boko neče istal, kaj? A? Cuna gorda. Aha, ne bim. No dobra, je pa čest, pa to.